ja smo isti, srce priča, mozak čuti, to ne valja, veruj meni. Čepove ću da istresem, ako tražiš, ako traže da me vole, po toj ceni. Pevam o tuđoj sreći ljubavi, pevam jer drugo ne znam, veruj mi. Bolje da neko živi život moj, a ja da odem, pa da živim u pesmi koju pevam njoj. Mislio sam da je dosta, da si dobar, dobro radiš i da voliš, da si dobar. Ali svet je surov, kad za njega nemaš stomak, zato pevam, samo zato. Pevam o tuđoj sreći ljubavi, pevam jer drugo ne znam, veruj mi. Bolje da neko živi život moja, ja da ode, pa da živim u pesmi koju pevam njoj. I pevam o tuđoj sreći ljubavi, pevam jer drugo ne znam, veruj mi. Bolje da neko živi život moj, a ja da odem, da živim u pesmi koju pevam njome. Ja, jer ja jer ja, daj mi izgije, molim te. Ja, ja, jer ja, ja, pa ne znam. Pa što ne znaš, bre, pa veruj mi, da pevaš i za izgije, svejedno je, ti pevaš fenomenalno, tako da. Ne preteruj, molim te. Slušaj, pa ozbiljno, samo bih te zamolio jednu stvar, pazi, super pevaš i sve. Samo bih ovo ja, ako možeš da mi učiniš, znači da ne bude tako ravno, nego da ga malo ukrasiš, recimo da bude jer je ja, da ba da ba dam dam, razumeš? Izvini, kako je moguće da je tebi to bolje od jer ja, jer ja? Nije uopšte tako kako ti pevaš, nego je to tvoje ja suviše ravno. Izvineš, malo je, kako ti kažem, hladno ko engleska, shvataš, ja bih volio da bude malo toplije ovako ko naš. Jer ja, da ba da ba dam dam. To nije naše, nego tursko. O, ali si ti tolerantna, majko, pa ne poštoješ tuđu kulturu. Na, tuđa kultura, a naša ne kultura. Jo, evo ga ovaj. Opa, vidi ti ovo dvoje. Šta je bre ovo, sunčice? Šta ćete vas dvoje ovako rano u mom lokalu, jeli? Kako ovako rano, pa koliko je sati? Dobro jutro, sunčica, eto toliko je sati. A da, pila se kafa, sokovi. Jeli, jesi ti kucala to što ste vi sve popili? Sok smo kupili napolju, a kuvali smo svoje kafe. Svoje kafe? Pa dobro, jer sam ja zabranio da se unosi svoja roba. Pa ti mene možeš da kradeš koliko god hoćeš. Ali neću. Gagi nam je rekao da možemo da dođemo ovde i da vežbamo zato što se spremamo za nastup. A daj, kakav nastup, kakav Gagi? Danas popodne, ovde će doći gospodin Slaven Denčić da čuje moju pesmu, a pevaće sunčice. Slaven Denčić. Pa taj čovjek je jedan dan godišnje u Beogradu i sad će on baš taj dan da dođe u moj lokal i da sluša vas dvoje. Šefe, stvarno, pa Miki ga je pozvao i čovjek je rekao da će da dođe. Naravno, bre, Miki ima veze čovjek. Pa daj, kakav Miki, ljudi, kakav Miki. Dobro, znam ja da je on nekad radio na estradi, ali to je bilo davno za vreme Tileta. Ej, Slaven Denčić, pa on je bog među menadžerima. Radi za Čolu, Zbregu, on je doveo Stonse u Beograd. Da ti kažem jednu stvar, Slaven Denčić, isti taj, je cepao karte kod Mikija na koncertima. I bio srećan što je cepao karte. Miki Radović ga je uveo u posao. Miki Radović je za tvoju informaciju izmislio Slavena Denčića. Jebote. Šefe, ako je problem, recite odmah. Ma kako nije problem, sunčice? Pa vidim na šta liči lokal. Nemam čaša, nemam stolnjaka, pepeljara. Sapun u WC-u 100% nema. Pa ja moram da idem. Jeli,
Suđice, gde se ja sakrio na čivac? Ne znam, šefe, sakrili ste. Jer, a kada on dolazi? Tačno sa aerodroma u pet. Ja ću doći posle faksa i ako bude trebalo, radit ću i danas. Pa nego šta ćeš nego da radi, Sunčice? Gledaj, ode, a sve ostavi ovo meni da radi. Ćao, John. A, bila duga noć, baš. Ali ja se nekako osjećam odborno, ne znam šta mi je. Pa stići će nas kasnije. Nije što idem ja sad da se spremim za faks. E, super smo tandem, da znaš. Baš, baš super. Ja kad sam radio sa Sanelom, ona samo odvrišti pesmu i onda je posle pljune. Mislim, a ti nekako daješ konstruktivnu kritiku, ono, baš analiziraš pesmu. Meni to baš super, majke. O, možda zato što studiram književnost, a? Ništa, idem malo da studiram pa se vidim. E, slušaj, Sunčice, samo sam htjela te zamolim. Jel bi mogla ti, molim te, pošto ja hoću da vežbam još malo. Samo da se vratiš do 2-3 sata ranije, molim te, možeš? Ali da bih došla ranije, moram prvo da odem. Ne mogu sada da idem? Ma može, moram ja da se slušam, vidi na šta liče. Ćao. Ćao. Sunčice, nemoj da mi ispališ, molim. Neću. Johnny, Mirko je izašao, nije tu. Ja ne mogu da verujem, majke. Pa hajde uđi. Nemoj tu da čučiš tako, hajde. Jo, kako si bled, pa šta je bilo? Sinoć je bio besan, rekao mi da te ne puštam nazad u kuću, izbacio je sve stvari. Uzeo mi duple ključeve. Pa evo sad prije pola sata izašao, ni dobro jutro mi nije rekao. Pa šta je to bilo? Šta se desilo? Šta on meni radi više, to nije normalno, majke. I ja treba da se spremim sada i nisam se kupao od juče. Pa Johnny, kaže mi šta je bilo, što je besan? Pa ne znam što je besan više, ja ne znam šta je njemu, majke. On umjesto da je ponosan na mene, razumeš, on se ljuti zbog neke pesme koju sam ja pevao, bre, ja Slaven Denčić treba da dobiti da me čuje. A ko je Slaven Denčić? To je najveći muzički producent u ovoj zemlji, razumeš? To je čovjek koji šta piple pretvori u zlato, shvataš? A šta i on sad dolazi da te pipne? O Bože, ne dolazi mene da pipne, razumeš, nego dolazi da me čuje, shvataš li? To je čovek koji je jednom godišnje u Srbiji, razumeš, on živi u Grčkoj, bre, on te pogleda i pretvori te u zvezdu, razumeš? A što, je li sad Mirko zbog njega besan? Ne, nije Mirko zbog njega, Mirko je u stvari njega izvao da on dođe da mene čuje. A kako, otkud on njega poznaje? Jo, više, koliko puta stvarno moram da ti ponovim, čovječe, jeste ja pričao o Mirkovom bivšem životu, bre. On je bio nekada ono što je Denčić sada, razumeš? Denčić je cepao karte kod njega na koncertima, bre. Mirko ga je izmislio, razumeš? Mirko ga je uveo u posao, Mirko je, mislim... Da li kakve sad to ima veze što se Mirko ljuti na tebe? Pa ima veze zato što je on čuo moju pesmu, razumeš? A ta pesma koju on čuo njega podsjeća na neku pesmu koju on čitao u osnovnoj školi. Pa misli, je li to normalno? I to njega podsjeća na nekog disa. Pa je li podsjeća? Pa podsjeća, ali možda samo prva strofa. Uostalom, to sada nema veze da podsjeća cela, nema veze. Jer sam ja tu pesmu odbacio i ja ću tu pesmu neću da sviram, nego ću da sviram drugu pesmu koju u stvari ne sviram. Ja peva Sunčica, razumeš? A ja neću da pevam tu pesmu. Znači, potpuno, to je potpuno ludilo, majke. Ja ne znam. Ja ne znam. Stvarno. Halo. Molim
prvo zbuđenje u 9 sati. Da, da, novi broj. Hvala. Jesi mi završila onaj seminarski? Joj, nisam. Ma, zaginula sam noćas, jer dolaziš na faks danas? Ne znam, treba sada da odem u solarijum. Pokušat ću nekako da stignem. Jel ćeš moći to da mi završiš? Seminarski? Ma da. Samo bar sat vremena da odspavam, inače sam ni za šta. E, nemoj da me ispališ ni slučajno, jel me čuješ? Ajde, vidimo se, ćao. Ja nisam nervozan ušte. Sad kad treba da napravim nešto za sebe, razumeš, imam problem, shvataš. Ja sam bio više, bre, mnogo zaljubljen u Sanelu, razumeš? Mnogo, bre, znaš kakva je to ljubav bila, jebot. Ali ja dok sam pisao za nju, ja sam bio njena senka. Ma ne njena, ja sam bio senka njenog psa. A čovjek trpi svašta kad se tako zaljubi. I sad, kad treba stvarno nešto da napravim, i kad je došao Slaven Denčić, i kad sve treba da bude savršeno, sad je našao Miki da me otkači. Johnny, šta god da ti treba, ja sam tu. Evo, ti samo dobro to odsviraj, ova devojka nek otpeva, a sve ostalo može neko drugi. Šta misliš da ja spremim neko posluženje za tog tvog... Denčića. Denčića. Da on nešto gricne. E, tako će. Ma šta da gricne, bre? Ej, Miki. Miki, čao. Čao. Ma, čao, Slav. E, slušaj, treba mi neke sitnice od tebe. Vidi. Jeli, Borezirov, što mi nisi rekao da dolazi ovaj Slaven Denčić popodne kod mene? Pa, što je normalno? Znam da dolazi Denčić, a nisam ga zvao zbog tebe. A pa, Miki, pa sad je i zbog mene. E, čovječe, kad se pročuje da mi u klub svraća Slaven Denčić, pa ima cijela provincija, predgrađuje centar da nahrle. E, časle, nemam vremena za ovo. Ajde, kaži šta ti treba. Može. Treba mi sitnice. Stolnjaci, pepeljare, vazne, sapuni, one neke lepe čaše za martini, razumije? Pa šminka. O, jest, jest. Pa ti ćeš kad na vrbi za svrbi. Kao i uvek do sada. E, ajde, zdravo. Molim. Plaćam odmah. Keš, na ruke. Majke mi, Miki. E, nemoj da mi daš robu ako ti ne platim. O, pa ajde vidimo i to čudo. Ajde, evo, ajde, čekaj, samo zapišem. Ajde, ajde. Jao, više nemoj, molim. Ne razumeš ti to, Johnny. Ljude je najlakše usličiti dobrom kuhinjom. Pa dobro, ali Denčić samo dolazi mene da čujem pesmu, shvataš, on je tu u prolazu. Mislim, nije to praksa, znaš? Baš zato, kad tako jedan hladan, poslovan čovjek dođe, pa ga začeka topla domaća kuhinja, ima da se raspilavi, vidjet ćeš. Dobro, i Marun je na tvojoj toploj domaćoj kuhinji, pa ga nisam video nikada da se raspilavio. To je drugo. Marun je s vremenom oguglao. Nego šta kažeš da spakujem, imam one pogačice sa čvarcima, one odlično idu uz ajvar. Ajvar mi je fenomenalan, vidjet ćeš. Onda onu mogu pasu od patlidžana i belog luka, tušiju, ljutenicu, kiseli kupus, imam ove, imam sir u ulju. Sir u ulju je?
Ali vidi, da ti kažem, slušaj, Višnjice, misli, ja tu hranu, recimo, ja obožavam, svataš, zato što ona mene podsjeća na moju mamu poginu dok je bila živa, razumeš? Ali Denčić, to su bre idioti, svataš, to su bre fenseri, ono, zna, on jede jastoge, kavijare i sušije, razumeš? Oni bre pije onu kafu što kake mačke. Misli, nemoj da bacaš bisere pred svinje, veruj mi. Šta se ti plašiš da tebe ne obrukam? Ma ne. Evo, pa probaj, Ajvar, pa onda kaže da ne valja, kad me već teraš da se ja hvalim. Ja to snabdevam najbolje kafane u gradu tim ajvarom. Svi znaju da je najukusniji i najbolji moj ajvar. Nego nemam uslova, inače bi ja krenula i u masovnu proizvodnju, ali... Hm? Kako je? Ovo je fantastično, majke. A? Daj bre, skloni ovo od mene, bre, neće da pojede majke. Ma veze, pojedi, to je onako od prošle godine. Ja sad pravim novu turu, samo treba paprike da mi stigne. Čekaj, šta smo rekli? Ja ću najbolje da spakujem od svega pomalo. Slupaj, Višnja, samo da kažem. Ja nemam par da te oblatim, majke me. Ma nemoj ti da brineš za plaćanje, to je... Ti ćeš da budeš veliki umetnik i to je neka vrsta, kako se to kaže, kao promocije, prezentacije. Uostalom, ako je taj tvoj Denčić takva faca, on može možda da mi nabaci posao za neke fancy restorane, da ne radim više za ove kafančine, nego možda da me poveže s Hajatom. Pravim ajvar za Hajat. To je bilo ekstra, majke mi, ajvar, a ovakav ajvar za Hajat je, znači, hra. Ne znam, ja ne znam šta ti kažem, majke mi, mislim, hvala ti ko sestri. Ništa, nemoj da mi kažeš, nego ajde ti se spremaj, a ja idem da pakujem to hranu. Višnjice, samo ti kažem, mene Miki istero iz stana, razumeš, uzeo mi ključeve, hvala Bogu da mi je i stvari izbacio, razumeš, pa su kod mene, ali ja nemam gde da se spremim, znaš. Ne bi mogu kod tebe da se istuškim samo, na brzinu, a? Pa hajde. Izvini, Maja, nisam stigla da napišem. Draga, nemoj, molim te, da me stresiraš, pa treba da napišeš i moj deo. Šta si radila cijelu noć? Nisi valjda baš sad našla nekog lika? Ma ne, nisam, nego sam imala probe cijelo veče, vežbala sam nastup. Koje probe? Koje nastup? Ma nešto danas u Pećini. Danas u Pećini peva Johnny. Ne, kreten ima veliku tremu, a i pesma je ženska, pa će on da svira, a ja ću da pevam. Molim? Ma joj, molio me na kolenima, šta sam drugo mogla? Ko dečko ti je, nema smisla kako da ga odbijem. Ubiću ga! Majo! Majo, predavanje! Jao, Miki, svaka ti čast, burazeru, jao, spasio sve. Obruko bi se načisto. Ovaj dolazi u pet. Pa znam, ja sam mu rekao da dođe u pet. Slušaj, ja sam sve organizovao, dolazi onaj fotograf iz Trač novine. Časlave, obrati pažnju. Ovo su ti posude za led. Rosvaj, Nerđevići čarik. Miki, a ova mrljica ovo unutra, šta ti je ovo? Ne, pa to je malo rđe, to nema veze. To je povoljno jako, slušaj. To napuljaš ledom, zabiješ šampanjac. Slave, pada na te stvari. I to je dobro da si mi rekao. Evo ti imaš i čaše, original za šampanjac. Pođi ovako, baš ovde. Vaze, to ti je sve trijansko staklo. Pepeljare, ima tu i stakla i kristala i svega, daš ako malo da popuniš. E, a ovo su ti stoljace. E sad pazi, ovo su oni što idu ispod. To ti je onako malo punije plata, ko brokat. To se ne pere nikad. Odnosno, da. A ovo ti je ono što ide gore preko, to je nastoljak, to je bolo, baš ako prospeš crno vino, onda ga pereš inače. Miki, super si, hvala ti mnogo. Marone, pa otkud ti je ovako rano? Poranim na pijac da ti uzmem još paprike, do podne dok se ne razgrabi. Ajde, pusti me da uđem. Ti vlakovi su prljavi, pa malo pre sam usisavala. Višnja, ajvar ide najbolje. Odmah plaćaju i ne isplati se da radiš na malo. A ko ti je rekao da sad to doneseš?
Mislim, nisam stigla ni ono od jutros da samenjem. Višnja, ja za sat vremena moram da idem da pokupim onog malog. Ja moram da odradim taj dug. Ja sam bre u dužničkom ropstvu. I umesto što mi skačeš po gandijama, mogla bi da mi pomogneš i da napraviš taj ajvar. Daj mi da jedem. Uzimo srebrne zavese, a ovo pozlaćeno, a skoro džabet. Je li, Miki, je li imam ja neki popust na ovu količinu? Koji popust? Koja količina? Viš da je sve stalo u torbu, pa 200 eura i gotovo. 200 eura? Pa ti nisi normal, pa čekaj, nije fair. Pa ja dajem pare, a ovaj tvoj mali profitira. Pa koji moj mali? Nemam ja veze s njim. Slušaj, njegov Ćale je moj prijatelj. Zato sam zvao Tenčića, mislim, toliko nisam mogao da odbijem bakšišu. To nema nikakve veze. Ti radiš tvoje. Meni plati i ja idem. Ne znam, Miki, skupo mi je. Časta je stvarno si stipsa. Dobro, dobro, daj, Miki, nemoj da se ljutiš, ajde, nemoj da se ljutiš. Okreni se. Okreni se. Zašto? Pa da izvadim pare, ajde. A gde ih držiš? U gaćama. Vidim te. Časlo je, stvarno si kretan. Evo ti, evo ti. Jebale te pare. Je li ovaj... Torba ti je gratis. A, hvala, hvala, lepo, isprsili smo sve. Je li, čekaj, a gde ćeš joj, nećeš da dođeš popodne? Ne, imam pametnija posla, aj za ovom. Nemoj da te ja zadržavam, Višnja. Počni ti polako peče paprike. Ma, nemoj da me pritiskaš. Jesi jeo? Jeo sam, ali bi mogao još nešto. Mogao bi još nešto, a stomak što je počeo da ti raste... Pa vidiš šta ti radiš. Ti stalno tražiš neke teme za svađu. Ajde, idi, spremaj se, da zakasnit ćeš. Kako zakasni, imam još sat vremena. Radi ti svoje, ja ću svoje. Ma, ne mogu da radim svoje... Zato što nemam peršun. Idem peršun, kako nemaš peršun? Pa pravi bez peršuna. Pravi bez peršuna. Pa, peršun je tajni sastojak toga ivara. Oni ga zato i naručuju, zato što ima tu aromu zbog peršuna. I šta treba sad da napravim bez peršuna i da vrate naručbu? Dobro, da... de, idem da ti kupim peršun. Ajde, nemoj da se dereš. Ali dok se vratim, da mi ispečeš još jednu pogačicu. Važi, važi, ja ću samo požuri, molim te. Ja, šta mi radiš? Andre, nemoj da se ljutiš, pa si rekao da je ajvar prioritet. Dobro, da idem, ajde, idem. Jo, hvala ti, Marune. Ajde, samo požuri. Johnny, pa ajde, izlazi, šta radiš više? Mari mi otiš. E, našao sam samo ove peške. Dobro, ajde, izlazi, spremaj se, požuri, otišao je, može svaki čas da dođe. Šta će da pomisli ako te zatekne ovde? Čoveče, kod nosim sreće, bre. A on nije išao do WC-a, a? Mislim, ne pere ruke kad dođe kuće. Jo, ne davi, uzmi gitaru i izlazi. Jo. Da mi napraviš puding. Oću. Dok se vratim. Oću, Maro, ne. Ali sa vanilom. Oću, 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 ajde, samo požuri, molim. Dobro da ide, dobro, ajde. Hvala ti, hvala ti. Oj, Miki, šta mi radiš? Aha, dobar dan. Izvolite. Dobar dan, treba mi Johnny. Jel znate možda kada dolazi? Ne znam tačno, ali do popodne mora da dođe. Doći će on ranije. Sačekat ću ga ovde. Hoćete nešto da popijete? Pa ne znam. Jel vi častite? E, Miki! Pa ja tebe sad zovem, čoveče. Vidi, moram nešto ti kažem, molim te. Ja stvarno ne mogu da... Slušaj,
Vidi, nemaš pojma kroz da sam prošao, majke. Johnny, nemam vremena za ovo, žurim. Slušaj, izvini, molim te, kriv sam. Da ti kažem, neće opetati Nudisovu pesmu, znaš, pevat ćemo neku moju drugu. Imaš puno pravo što se ljutiš na mene, eto. E, ne ljutim se, samo neću da ima veze s tim. Znaš što sam hteo da ti kažem? Molim te, pojavi se tamo da se vidiš s tvojim Denčićem. Ja sam njemu rekao da ćeš ti da budeš tamo, on malte ne zbog tebe dolazi, veruj mi. Vidi, ja ako ostanem sam, Miki, ja neću znati šta bi pričam s njim, veruj mi. Pa slušaj, znaći ćeš se. Recimo da ja imam neke mrače posle, da sam u nekoj gužvi, šta god hoćeš. Šta ti je, Miki? U čemu je stvar? Reci mi. Ali, nema leba od gitare. Živi bili pa videli. Trste, u svakom slučaju želim ti svaku sreću. Miki! Stigle mlade Nade. Šta ću, mlad sam i nadam se. Stigle Maja. Pa kako si duš? Jel te Gagi izvozao? Šesto vam, bre. Šta ti je? Tek sam se obrio, ti me tu lupaš. Mislio si neću da saznam. Misliš, ne znam ja šta se dešava. Sunčica može da peva, a ja ne. Pa Sunčica ume da peva. Ali ja sam ti devojka, ne ona. Stvarno? A to si se sada setila, jel? Onako da odeš, bre, na moje oči, da odeš s Gagi, bre, stran te bila. E, samo smo pili šampanjac i vozili se limuzinom. I ne skreći s teme. Hoće da me vidi Slaven Denčić. On će da me otkrije. A u kom to smislu da te otkrije, majkice? Ostalo mi da umeš da pevaš, mi nemamo kada to da uvežbamo sada. Kako to misliš i da umeš? To te onaj namćur ubedio, da? E, Maja, nemoj ovo da mi radiš, molim te. Dobro, pa jel, mogu ja da imam neku plesnu tačku, kao vi pevate i svirate, a ja tu igram, a? Ja stvarno ne znam otkud ti ta ideja, majke. Mislim, da ti objasnim, pazi, ako Slaven Denčić ne dolazi na školsku priredbu, razumeš, on dolazi da čuje pesmu i da ide. Dobro, ja bi se lepo našminkala i obukla i... Daj, Džuni, šta fali lipo, ovako zgodna mlada devojka, pa tu je uvijek dobro. Ja stvarno ne znam šta si ti mešaš, majke. Mislim, ljudi moji, to ne ide, bre, gde da ona igra, šta ti je, to ljudi nije profesionalno. E, hvala vam. Idem ja da se presvučem. E, Maja, Maja, bre, stani, stani, čekaj. Samo mi reci u koliko sati dođem. U pet. Idemo, ćao. U šesti dođe, druže. Šta je s tobom, bre, čovjek? Šta je sad? Pa gde ti živiš, e? Izgleda ko Kolačić. E, Časlave, taj Kolačić je trenutno moja devojka. Uostalom, to gledanje sisa i dupeta, razumeš, to Denčića ne interesuje. Čovječ, on je došao da čuje pesmu i da ide dalje. Čekaj, šta misliš, šta? I on je... Ma nije, bre, čovječa, ljudi moji, šta vi meni radite? Evo ga, onaj fotograf iz Trača. Kakav, bre, Trač, kakav fotograf iz Trilu? Kada dođe, ili pet? Kaže njemu šesti dođe. I ti sad umesto da praviš ajvar, ti gubiš vreme na te gluposti. Ženo, pravi ajvar, bre, treba da napraviš 10 kila. 10 kila, bre, nije to malo, to je više od 50 evra. E, barone, pa nije sve u parama. Jel ti misliš da ću ja zauvek da radim za ove kafančine? Ovaj čovek može da me preporuči da radim za neke skupe, fancy restorane. Pa, dovoljno je da mu se samo nešto od ovog svidi. I da krene priča po gradu i gotovo. Ti normalna, bre, šta pričaš, bre, ti? Nisi isporučila ajvar za Petić i za Žutu Gredu. Čemu pričaš ti, bre? Bajke pričaš tu. Pravi ajvar, ženska glavo, nećeš stići sa naručbama, zakasnit ćeš naručbama. Neću zakasniti ako mi ti malo za promenu pomogneš. Nego samo tu sediš, ništa ne radiš, a meni naređuješ. Pa šta ja da radim, majke, šta? Ja da menjem papriku za ajvar, šta da radim? Varo ne. Ja sam absolvent psihologije i bivši komercijalista Metal servisa. Sad ti meni objasni po čemu sam ja to kvalifikovana da menjam te paprike, a ti nisi. Višnja, ja sam džudista, bre. Ja sam služio u 63. Padobranskoj, bre. Neću! Neću! Čajo, bre, pa ne moraš ovo da radiš, majke. Stvarno nema potrebe. Znaš šta, dečko, ja sam dugogodišnji ugostitelj i ja tačno znam šta treba, šta ne treba. Pa mislim, čovek jede iz zlatnih tanjira, čoveče, ti ćeš njega da fasciniraš s ovim, bre. Stajo. Znači, kako šta je? I Miki prodao za velike pare. Hvala, baš je lepo, bre, ja sam baš teo te pitam. O, dobar dan, dobri ljudi. Gde si, Gagi? Gde si, matri? Momci, dođite vam, stavite tu tamo. Brate, šta, gde sam, čoveč? Pa kako da propustim tvoju blamažu? Ma jedi govno, to šta je ovo? Ma dobro, brate, vidi, pazi, pazi šta ti je brat to ne ispremio. Pogledaj. Jeli, šta je sve ovo? Jeli, bre, čajo? Dakle, da bi ove krpice, ovi stakliće, to jesi ti to opario negde, a? Ma ne, mama štedala za krečenje, pa ja posudio. A, dobro, dobro. Momci, dođite vamo. E, evo, evo vam ovako,
Vidimo se, zdravo, hvala. E, brate, to. Ja ću da se ubijem ga, majke. Isi, kako bre nemaš neku mašinu na struju? Maro, Melji, Melji, nemoj da me nerviraš. Nema ništa bolje od mašine na ruke. E, ajde, molim te, javi se ili daj da se ja javim. Ne mogu sve mi ruke od paprika. Molim. Alo, Maro. Gde si ti bre? Evo me u pećini, došao sam ranije zbog svirke. Dođe da me preuzmeš vama. Razumem. Razumem, evo odmah dolazim. Odmah. Gagi me zove, moram da idem u pećinu, on je već tamo. Vidim, baš ti je teško palo. E, taman da poneseš ovaj deo posluženja. Višnja. Pa šta, vidi kako je lepo upakovano, šta, vidi, ova torba sa cvetićima. Samo ćeš da poneseš tamo, lepo stavi negde sa strane. Ja ću da dođem za pola sata, samo sir još da nareže. Jeli, da te pitam nešto. Taj tvoj novi drug mi je nešto sumnjiv. Mnogo vi vremena provodite zajedno. A i meni nikad nisi ovoliko hrane napravila ko njemu. Pa dnevno pojedeš tri put više, ćuti. Kako je, kolega? E, ja kad stavim utoku u žensku torbu, Murija me uopšte ne pretresa, znaš? Pa ništa onda, vidimo se na piću ili... Maro, gde si ti do sad? Evo me. E, ajde sad ti malo gore. E, ovo je od višnje. Brate. Jel ti znaš koliko će ovo da bude dobro? Znači, ludilo, veruj mi da. A vrate, ovo je preterivanje, bre, Gagi, majke, pogledaj ti kako ovo šljašti, čovječ, ima samo da dekoncentriš i da odvraća pažnju, ozbiljno ti kažem. Šefe, šta je ovo? Pa šta je to, zakači gore, bre, šta? Visoko! Ta-ra-ra-ra! Johnny, šta kažeš? Bravo! Bravo! Super! Dobar dan. Dobar dan. Mirko, molim vas da mi odmah vratite duple ključeve. Danas za malo da vam ne objašnjam. Evo, nemojte Johnny-a da je puštate u stan. No, sram vas bilo. On se toliko trudi, celu noć nije spavao. Pa vi znate koliko njemu znači to sa tim čovekom? A vidim, i vi ste obavešteni o tom važnom događaju. Pa naravno sam obaveštena. Za koga mislite da vučemo ovoliko posluženje? Kako posluženje? Pa ovo. To je za vašeg druga Denčića da se malo opusti čovek, da pregrize nešto. Ko je vama rekao da to radite? Kako ste negativni. Znam ja dobro šta treba da radim. Ajde, požurite da se spremite, sačekat ću vas, taman da ne vučem ovo sami. Ja ne idem. Kako ne idete? Mirko, vi ste pozvali tog čoveka, jedino ga vi poznajete. Ajde, molim vas, ne izvodite. E, lepo se provedite. Ja ne idem, imam pametnija posla. Ako ste vi jedan sebičan i sujetan čovek. Pa ja zbog ovog ugrožavam svoj posao sa Ajvarom. Čak je i Marun morao da melje paprike. A vi, em što sve kvarite, em sad nećete tamo još ni da se pojavite. Odvratni ste. Nemojte, više ja ne znate celu priču. Ma šta ne znam, isti ste ko pokojni Stojan. Koji Stojan? Onaj što je živao ovde pre vas. Isto tako bio namćor. Pa je umrao tamo sam. Tamo, na onom tepihu, sam. Dobar dan. Naravno, šta radiš tu gore? Ono što moram. Johnny, stigla sam. E, dobar dan. Dobar dan. Joj, da vas upoznam u Časlavoj Višnji. Drago mi je, ja sam vlasnik ovog kluba. E, blago vama. Višnja je moja komšinica gore. Komšinica? Pa, i dobra prijateljica. A kažite mi, ovo ste vi raspoređivali ovo posluženje? Trudio sam se. Gospođice Višnja, nemojte da mi zamerite, ali izgledate isto kao što i kuvate, to jest sjajno. Čajo, Višnja je Marunova verenica, druže. Pa baš mi je drago. Ovi, vidi, donala sam one sitne kolače što voliš, a? Nisi trebala. Nisi trebala, vidi kako si uspeli. Znam, uspeli smo.
ću ja to da... Johnny! Hvala Bogu da si došla. Jao, sunčice, poludeće u majke mi, mile. Šta je sve ovo? Ne znam, svi su poludeli, ozbiljno ti kažem. Neverovatno. O, pevačice! Ajmo svi jedan aplauz za pevačicu. Sunčice! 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 Šefe, nema više selotepa. Pa idi kupi. Odmah. Odmah. Isti ovaj. Ništa, poneću ja uzorak ovo. Miki bi se najavio, znači ubiću se. Idemo! Ja, brate, koliko je ovo dobro, ne mogu da verujem, e? Da, dobro je ako si slep. Sunčice, pusti tome, ajde da vežbam. Dođi. E, ajde, pevačice, ja te molim, ajde. Ajde, ovo je samo što nije došao, ali ajde dođi vamo da odvežbamo ovo, nismo imali generalnu probu, ajde. Biće ovo super. Biće super, mora da bude dobro. Ti i ja smo tandem vrh. I ja. Slušaj, samo ti ovo izignoriši da mi probamo, ali bit će sve okrepo. Idemo, ljudi, tišina! Bravo! A šta je bravo? Stani, John. Šta je bre ovo? Dobro, da li možeš ti ovo da izignorišeš fino i da mi nastavimo sa probom? Ja ne razumijem u čemu je problem. Ja ne mogu da pevam u ovakvim uslovima. Ja nisam profesionalac, mislim, a i Maja i ovo svetlo. Šta fali, brate? Majo, super si pod ovim svetlom. Da, ali to nije za ovu muziku. Pa dobit će čovek epilepsiju od ovog gledanja. I Majo, taj tvoj kostim i to tvoje igranje je, ono, dno. E, znaš šta, ja već 2 godine idem u plesnu školu i najbolja sam u celoj grupi. Dobro, ali to je stilski potpuno neusklađeno. Majo, tvoj kostim je jeftin. Nije istina, skupo sam ga platila. Uostalom, šta mi bre ti pričaš? Pogledaj kako si obučena, ko za sahranu. E, Maja, ajde spusti loptu. Ti nemoj da je braniš ni slučajno. Jutro si rekla da si kreten i svima priča da si seljačina i džiber. Dobro je, rekla je ona to meni oči u oči. Ljudi, neću se o tome da razmišljam, molim vas, možemo li da probamo ovdje? Johnny, ja sam to rekla samo ono jedno... Dobro, znam, bre, Sunčica, ajde. I drugo, kakve bre to veze ima sa tvojim igranjem u krpicama? Ej, bre, ja da sam na tvom mestu, pa ja bi bila presrećna da mi ja igram. A, da, original žena smije, jel pa? Brate, šta ti je rekla, ne vore me. Kravo, jedna ubiću. Dobro, stani, čekaj, pojebrala Maju, bre. Čekaj. Ju, vidi. Sunčice, molim te stani, molim te izvini, sve si u pravu, veruj mi, sve sam i ja njima isto to rekao, ovo je stvarno izgleda glupo, ali šta da radim? Gagio je tvoj gazda, brate, navarili ko nenormalno. Johnny, žao mi je što te stavljam u tu situaciju, ali ja stvarno ne mogu da pevam ako ona igra. To je stvarno previše. I čovjek neće čuti pesmu uopšte. Ma, znam, bre, sve znam. Ne znam šta da radim, majke. Možda možemo da ugasimo ovaj light show, a šta da radim s njom, Sunčice, bre, ne znam. Kako da izbjegnem, ajme kaži. Pa znam, Johnny, ja neću da ispadnem Scott, ja znam da ti ona devojka i sve, ali... Ili ona, ili ja. Slušaj, ja neću da igram dok mi se Sunčica ne izvini. Ja sam ponižena i uvređena. Majo, ja te molim da shvatiš da je ovo meni mnogo bitno. Ja znam da je ovo tebi mnogo bitno, ali je njoj bitno da se sve vrti oko nje i da mi ukrade dečka. Kog se dečka? Majo, molim te. Ljubavi, samo da ti kažem jednu stvar. Pazi, meni je mnogo drago što ti meni hoćeš da pomogneš. Znaš koliko mi to znači, bre. Znaš kako si lepa, bre. Mnogo, mnogo lepa. Prelepa si. Ali tvoje lepote, on neće moći da sluša moju pesmu, razumeš? Ej, Johnny, crkni. Čekaj, ljubim. Jo, Majo. Šta da priča? O, ej. Ova deca, stvarno. Pa pazite, molim vas, pa zašto ova fleka na ovom novom stoljaku? Znate li koliko sam ja to platio? Vidite šta ste vi sad uradili, da mi niste tako štrecnuli, ne bi mi ni kanulo. Aj, Sunčice, ne nam je ono za fleke, pa pazite! Bože...
nekog. Ajde, Maja, ajde, ajde. Šta? Pa daj šta ti uđi, vidi. Ti se meni u stvari svetiš zbog seminarskog, jel da? Pa što samo ne kažeš da nećeš da ga napišeš? Majo, meni uopšte nije do ovoga. Dajte, smirite se vas, da je stvarno. Samo pravite probleme ovde i to nema više nikakvog smisla. Ozbiljno vam kažem. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam vlasnik. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam vlasnik ovog kluba, želim da vam zaželim dobrodošlicu. Super, super, lepo vam je ovdje, da, lepo vam je. Nego, vidite, ja sam došao da se vidim sa Mikijem Radovićem, trebali smo ovdje da se nađemo u pet. Biću u redu, biću u redu. Moje veliko poštovanje. Gospodine Lenčiću, Miki Radović nije tu, on će tek da dođe, pošto malo kasni. Ja sam Džoni Popović. A, ti si ta mlada Nada, lepo. Ve, vidi, ve, ja nemam, u redu, ja nemam puno vremena, ja sam pre svega došao ovdje da se vidim s Mikijem. Gdje je on, bogati, bre, nisam se video 100 godina sa čovjekom. Pa ništa, on tu, on tu. Izvini. Sam mi onda dogovarali. Alo? Da. E, pa nešto imam 10 minuta, da, kaži. Ne, e, pa kažem, Miki, ja smo se dogovarali. Da? Ne, to je gotovo, da, to je sve u redu, da. Ma evo, samo tu sam i pričam. Pa je, pa pričam, pa kažem vam da, znači, Miki, pošto mi je rekao za pet... Čekaj, kako? Ne, to je sve završeno, ja ti kažem, to nema problema, nego... Važi, ajde, spremaj se mi, pa nemam vremena, ajde da vidim to. Odmah sad, ajde, bolažba, ajde. Oprostite, jeste za neko piće, imamo čivas, imamo balantajn... Sedi, molim, čaša vode, molim. Čaša vode. Ne, imam nešto ovde, 10-15 minuta, to je sve završeno i gotovo dan. Nego vidi mi za ovu malu, jesi to... Jedva sam vas našao. Završeno. Ja sam iz magazina Trač. Jeste vi zvali vezi? Ja sam zvao. Slušaj, tu mi je u gostima Slavjan Denčić. Hoću jednu fotografiju, on i ja, razumeš? Da. Rekao mi urednik da treba da napravim kao neku malu reportažu. Može, reportaža, odlično. Velika slika je 100, a mala 50 €. Ti normalan? Tekst ide gratis. Pa čekaj, pa ja vama prodajem priču, ne vi meni. To nije nikakva priča, to je čista reklama. I plaćanje ide unapred. Koje ste vi, krvopije? Evo ti. Znači, mala fotka. Slikam kad kažete. Važi. Da. Važi. Okej. Ajde. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Višnja. Drago mi. Pravimo neku kao promociju mojih domaćih specijaliteta, pa sam vam donela ajvar, kiseli kupus da probate. Imam pitu od zelja, od sira, urmašice. Hvala, zaista ste ljubazni, ali malo pre sam ručao, ne mogu da jedem. Hvala vam puno. Izvinite. Hoćete da probate? Halo? Ne, evo, desetak minuta i... Da, nešto imam ovde, u maloj se gužvi, ali dolazim. Ne, u redu je, sve to završeno. Ovo drugo vidjet ćemo, ovo... Gospodine Denčiću... Izvini samo. Molim, oprostite. Jedna fotografija sa mnom, molim vas. Kakva fotografija? Čekaj, dakle, si ti onaj iz Trača, jel? Iz Trača, da. Pa kakva fotografija, šta vam pada napijed? Daj, molim te, skloni ovo. Kakva fotografija, dolazi ovdje? No, samo jedna slika. Pa gde ćeš ti sad? Alo. Izvini, neka je gužva, ovdje nešto sam 10-15 minuta i to je za... Da. To sam ja sve završio, to je... E, izvini, dečko, jel možeš, molim te, da ugasiš svetlo? Imam strašno osjetljive oči, hvala. Ne, to je deo nastupa, bez toga je bez veze. A nije on mislio da je pesma bez veze, nego on voli tako šareno. Pa ako voli šareno, neko bude kod kuće šareno, meni stvarno smeta. Ajde, ugasi to. Halo, bre, ti znaš ko je moj Ćale? Vidi, Lave, nemam pojma ko je te Ćale. Ali nemoj, molim te da mi kažeš, znaš zašto? Zato što mi ništa to neće značiti. Ajde, ugasi svetlo. E, hvala. Halo. Ma izvini, ja ovdje imam neku gužu, nešto, sve u redu. E, Majo, nemoj da si, ja jedva čekam da ovo prođe. Pa čekaj, bre. Ispravi si. Kažem ti, ovo sam vam sve za... Dečko, kad je rekao Miki, kad će doći? Pa Miki je rekao da će malo da kasni, pa on kaže da mi počnemo, pa on će doći kad dođe. Pa što ne počinjemo onda?
Pa ajde, pa nemam ja vremena ceo dan. Ajde, ajde, počinjemo. E, ajde, zvaćete za 10 minuta. Ajde, čao. Ajmo, ljudi, da čujemo momka. Epa ovako, ja sam Johnny, ovo je Sunčica. I Sunčica će sada pevati moju pesmu, stvari. Pesma se zove Neću. Inače, ja sam tu pesmu napisao pre, ne znam, prošlo neko vreme. Pesma je super i meni je mnogo drago što ste došli da me čujete sada i stvarno baš hvala, ono, baš majke mi, baš hvala. Čekaj, ja sam se sad setio. Pa ti si bio u užem izboru na onom konkursu, jel' tako? Ma, bolje da nisam bio. Pa što pobeže onako, a? Trema. A, razumem te, potpuno znam, je zato ljudi snime demo i pošalju. Eto, Sunčica je sad moj demo. E, izvini, molim te. Alo? Da, ba, 10-15 minuta. Hajmo, hajmo, počinji, hajde, idemo. Da čujemo, hajde. Tu sam, da. A nešto se vidi. Ta arena je završena, to je sve u redu. Neću da radim s trećom ligom, hajde. Samo želim da znam kada ćeš ostati sam. Samo mi reci što pre da zovem prijatelje da me brane od zla. Na tebe slaba sam ja, srce u oklop da dam pre nego što ostaneš sam. Stani, stani! Vrati mi pare! Koje pare? Pa ja toliko dobijem samo da izađem na teren. Ma kakav teren, čovječe, ništa niče ni sliko. Pa kad čovjek neće. Znam čovjeka, sliko sam ga 100 puta. On kad neće, neće. Na tebe slaba sam ja, srce u oklop da dam pre nego što ostaneš sam. Jer ja hoću sama da radim sve, jer ja nemam živce za bacanje, jer ja ne verujem u srećan kraj, jer ja neću, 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 neću znam. To znači da sam ja 50 evra bacio ni za što, tako? Znači, tvoj urednika ništa nisi sliko. Hoću sama da radim sve, jer ja. Evo sad je, kupi da sutra novine. Ma kakve novine, vrati mi pare! Jer ja ne verujem u srećan kraj, jer ja neću, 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 neću znaj. Neću, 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 znaj. Mikija Radovića nisam video 20 godina, a čovek i dalje ima njuk za talenat. Gospođice, svaka vam čast. Imate školovan glas, a opet u njemu ima nečeg sirovog. Prirodni ste na sceni, šarmantni, unosite se u pesmu. Hvala, ali ja nisam... Verujte mi, napravit ćete veliku karijeru, bilo koju pesmu da pevate. I Miki će vam u tome pomoći, a od njega boljeg nećete naći. Pa Miki nije... Izvinite. Alo. Ja sad stvarno moram da idem. Evo, ostavit ću vam vizit kartu, pa nek se Miki javi mojim ljudima da potpišemo ugovor. Nađemo neke pesmice, bend, svaka vam čast, čestitam. Pozdravite ga. Oprostite, a ja? Mislim, je li vam se dopala pesma i kompozicija i to? Pa vidi, Lave, sve je tu, ali, kako da ti kažem, melodija, opšte mesto. A si ti to sve lepo upakovao, razumeš? Tekst, ništa novo, neiskreno. Moraš da radiš više na slikama. Vidi, kad čujem stih, hoću bre da vidim sliku, razumeš? Piši odavde. Inače, nisi ti loš, dobro je, imaš dara i samo treba da radiš. Znači, ajde vidi, napravi neke pesmice, ne znam ni ja, pa nek mi se Miki javi.
E, baš mi je žao što ga nisam video. Ali nema veze, ali recite mu da sam ga pozdravio, pa ako ima vremena nek mi se javi. Gospođice, Sunčice, vama još jednom svaka čast. Pozdravite ga puno. E, pa morao bi sad stvarno da idem. Prijatno. Strašno, ne mogu da verujem koji kreten. Nije ni slušao pesmu, sve vreme priča na onom mobilnom. Sam ti rekla da bi bilo bolje da ja tu igram, bar bi čovek imao šta da gleda. Ali eto, aj sad nema veze, ti si stvarno bio divan i pesmica je fenomenalna. Jeste, brate, vrh je stvar, vrh. Majo, hoćeš da to odbacim kući? Jao, super, hoću, ajde. E, Johnny, brate, šta ti kaže, maturi, zvaću te, zovi me. Ljubim te. Ajde, ljubim, čao. Ljubim. Ajde. Gospodjo, prijedno. Doviđenja. Doviđenja. Johnny, pa idem i ja. E, Višnja, hoćeš da ti ja pomognem da poneseš to? Ne, ne treba. Dođi ja za minut gore kod tebe, pošto su mi ostale stvari, pošto idem na stanicu. Baš, divno si pevala, stvarno divno. Hvala. Doviđenja. Gde ćeš sad? Nazad. Ceo život idem nazad, pa ću i sad. Johnny, a jel se mi još vidimo ili ti ideš? Posle ću te razgledati. Čođe, pa sve ste mi uzeli bubrek, hoćeš, šta hoćeš? Ključe od kola, vrce. Sad da spavaš u mom autu? Nemam te. Ne mogu da se vratim kod Miki, jer nisam spao dva dana, a ujutru putujem za Nemačku. Evo ti. I da mi paziš na presnake. Niko nije ni probao. Šefer, mogu ja danas nešto ranije da odem? Molim vas, moram da napišem seminarski. Ma, radi šta hoću, samo molim te, prvo pospremi ovo. Danas sam izgubio tvoju platu. Jurio tipa za 50 evra, nisam ga stigao. Ni tamo, ni ovam. A zamisli, na kraju nisam ni čuo kako ti pevaš. Zaključaj vokal kad završiš, ja moram da obiđem mamu. Laku noć. Laku noć. Pa bila je gužva, ali ste vi propustili. A kako ste prošli? Pa mogli ste barem da dođete, čovjek je došao zbog vas. Svi su poludeli, kao da dolazi ne znam nijako, posluženje, light show, ples. Čak si i Časlav otvorio da ulepša ovaj interijer. Ja sam morala da pevam, jedino ste se vi izvukli. Izvukao sam se, me to uopšte ne interesuje. A nas sve to baš zanima, jel da? Pa pomagali smo čoveku da uradi nešto sa svojim životom, a gde ste vi bili? I šta je Slava rekao? Pa ništa, nije bio baš oduševljen. Rekao je da nije loš Johnny, a mene je pozvao da snimam za njegovu kuću. Čak je rekao da imam sreće što ste mi vi menadžer.
račun i otišao. Pokupio svoje stvari i ide nazad. Ajde, mali, buđenje. Miki, otkuti. Rekao sam ti da taj posao nije za ljude. Tu ne vredi ni rad, ni trud. Nemoj da brineš više, ti neću smetati, ujutru putujem. Nećeš se tako lako izvući. Do sad si radio po svome. Videli smo na što je ispalo. E sad ćeš da radiš onako kako treba. Ajde. A gdje će, Miki, pa ujutru mi ide autobus. E pa ne ide. Gde su svi? Pa, otišli su. Ja bio tražio selotep, ti sam našo uzeo iz olje traku. Molim, ja sam šefe. Tu sam, u pećini. Kupio iz olje traku. Odmah! Pa mislio sam kod višnje da... Dobro. Razumem. Gagi me zove, moram odmah da idem po njega. Evo ti iz olive traka. A trebao si da dođeš, Slaven te čekao. Rekao je da baš da je hteo da te vidi, razumeš? To sam čuo i o tome više neću da slušam. Ali vidi, Miki, samo ti kažem, da si ti došao, veruj mi, ja bi postao neko, veruj mi, Slaven bi od mene napravio nešto. Kako, Slaven, o čemu pričaš? Niko nije od kog ne može da napravi nešto. Moraš ti da imaš to nešto da bi postao neko. Vi to morate da probate. Kada ćeš ostati sam, samo mi reci što pre, da zovem prijatelje da me brane od zla. Na tebe slaba sam ja. Srce u oklop da dam pre nego što ostaneš sam. Samo želim da znam kada ćeš ostati sam, samo mi reci što pre, da zovem prijatelje da me brane od zla. Na tebe slaba sam ja. Srce u oklop da dam pre nego što ostaneš sam. Smo isti, srce priča, mozak ćuti, to ne valja, veruj meni. Čepove ću da istresem, ako tražiš, ako traže da me vole, po toj ceni. Pevam o tuđoj sreći ljubavi, pevam jer drugo ne znam, veruj. Bolje da neko živi život moj, a ja da odem, pa da živim u pesmi koju pevam njoj. Mislio sam da je dosta, da si dobar, dobro radiš i da voliš, da si dobar, ali svet je surov. Kad za njega nemaš stomak, zato pevam, samo zato. Pevam o tuđoj sreći ljubavi, pevam jer drugo ne znam, veruj mi. Bolje da neko živi život moja, ja da odem, pa da živim u pesmi koju pevam njoj. I pevam o tuđoj sreći ljubavi,
pevam jer drugo ne znam, veruj mi, bolje da neko živi život moj, a ja da odem, pa da živim u pesmi koju pevam njoj. Jer ja, daj mi izgije, molim te. Ja, pa ne znam. O što ne znaš, bre, pa veruj mi, da pevaš i za izgije, svejedno je ti pevaš fenomenalno, tako da. Ne preteruj, molim te. Slušaj, pa ozbiljno, samo bih te zamolio jednu stvar, pazi, super pevaš i sve. Samo bih ovo ja, ako možeš da mi učiniš, znači da ne bude tako ravno, nego da ga malo ukrasiš, recimo da bude jer ja da ba da ba dam dam, razumeš? E, izvini, kako je moguće da je tebi to bolje od jer ja... Nije uopšte tako kako ti pevaš, nego je to tvoje ja suviše ravno. Izvineš, malo je, kako ti kažem, hladno ko engleska, shvataš, ja bih volio da bude malo toplije ovako ko naš. Jer ja da ba da ba dam dam. To nije naše, nego tursko. O, ali si ti tolerantna, majko, pa ne poštoješ tuđu kulturu. Na, tuđa kultura, a naša ne kultura. Jo, evo ga ovaj. Opa, vidi ti ovo dvoje. Šta je bre ovo, Sunčice? Šta ćete vas dvoje ovako rano u mom lokalu, jeli? Kako ovako rano, pa koliko je sati? Dobro jutro, Sunčice, eto toliko je sati. A da, pila se kafa, sokovi. Jeli si ti kucala to što ste vi sve popili? Sok smo kupili napolju, a kuvali smo svoje kafe. Svoje kafe? Pa dobro, jesam ja zabranio da se unosi svoja roba. Pa ti mene možeš da kradeš koliko god hoćeš. Ali neću. Gagi nam je rekao da možemo da dođemo ovde i da vežbamo zato što se spremamo za nastup. A daj, kakav nastup, kakav Gagi? Danas popodne, ovde će doći gospodin Slaven Denčić da čuje moju pesmu, a pevaće Sunčice. Slaven Denčić. Pa taj čovjek je jedan dan godišnje u Beogradu i sad će on baš taj dan da dođe u moj lokal i da sluša vas dvoje. Šefe, stvarno, pa Miki ga je pozvao i čovjek je rekao da će da dođe. Naravno, bre, Miki ima veze čovjek što. Pa daj, kakav Miki, ljudi, kakav Miki. Dobro, znam ja da je on nekad radio na estradi, ali to je bilo davno za vreme Tileta. Ej, Slaven Denčić, pa on je bog među menadžerima. Radi za Čolu, Zbregu, on je doveo Stonse u Beograd. Da ti kažem jednu stvar, Slaven Denčić, isti taj, je cepao karte kod Mikija na koncertima. I bio srećan što je cepao karte. Miki Radović ga je uveo u posao. Miki Radović je za tvoju informaciju izmislio Slavena Denčića. Jebote. Šefe, ako je problem, recite odmah. Ma kako nije problem, Sunčice? Pa vidim na što liči lokal. Nemam čaša, nemam stolnjaka, pepeljara. Sapun u WC-u 100% nema. Pa ja moram da idem. Jeli, Sunčice, gde se ja sakrio na čivac? Ne znam, šefe, sakrili ste. Jeli, a kada on dolazi? Tačno sad vrlo u pet. Ja ću doći posle faksa i ako bude trebalo, radit ću i danas. Pa nego šta ćeš nego da radim, Sunčice? Gledaj, ode, a sve ostavi ovo meni da radim. Ćao, Johnny. A, bila duga noć baš. Ali ja se nekako osjećam odmorno, ne znam šta mi je. Pa stići će nas kasnije. Ništa, idem ja sad da se spremim za faks. E, super smo tandem, da znaš. Baš, baš super. Ja kad sam radio sa Sanelom, ona samo odvrišti pesmu i onda je posle pljune. Mislim, a ti nekako daješ konstruktivnu kritiku, ono, baš analiziraš pesmu. Meni to baš super, majke. Pa, možda zato što studiram književnost, a? Ništa, idem malo da studiram pa se vidim. E, slušaj, Sunčice, samo sam htjela te zamolim. Ili bi mogla ti, molim te, pošto ja hoću da vežbam još malo. Samo da se vratiš do 2-3 sata ranije, molim te, možeš? Ali da bih došla ranije, moram prvo da odem. Ne mogu sada da idem. Ma može, moram ja da si slušam, vidi na šta liče. Ćao. Ćao. Sunčice, nemoj da mi ispališ, molim. Neću.
Johnny, Mirko je izašao, nije tu. Ja ne mogu da verujem, majke. Pa hajde uđi. Nemoj tu da čučiš tako, hajde. Jo, kako si bled, pa šta je bilo? Pa šta je to bilo? Sinoć je bio besan, rekao mi da te ne puštam nazad u kuću, izbacio je sve stvari. Uzeo mi duple ključeve. A evo sad prije pola sata izašao, ni dobro jutro mi nije rekao. Pa šta je to bilo? Šta se desilo? Šta on meni radi više, to nije normalno, majke. I ja treba da se spremim sada i nisam se kupao od juče. Pa Johnny, kaže mi šta je bilo, što je besan? Pa ne znam što je besan više, ne, ja ne znam šta je njemu, majke. On umjesto da je ponosan na mene, razumeš, on se ljuti zbog neke pesme koju sam ja pevao, bre, ja Slaven Denčić treba da dođe da me čuje. A ko je Slaven Denčić? To je najveći muzički producent u ovoj zemlji, razumeš? To je čovjek koji šta piple pretvori u zlato, shvataš? A šta i on sad dolazi da te pipne? O Bože, ne dolazi mene da pipne, razumeš, nego dolazi da me čuje, shvataš li? To je čovjek koji je jednom godišnje u Srbiji, razumeš, on živi u Grčkoj, bre, on te pogleda i pretvori tu zvezdu, razumeš? A što, je li sad Mirko zbog njega besan? Ne, nije Mirko zbog njega, Mirko je u stvari njega izvao da on dođe da mene čuje. A kako, otkud on njega poznaje? Jo, više, koliko puta stvarno moram da ti ponovim, čovječe, jeste ja pričao o Mirkovom bivšem životu, bre. On je bio nekada ono što je Denčić sada, razumeš? Denčić je cepao karte kod njega na koncertima, bre. Mirko ga je izmislio, razumeš? Mirko ga je uveo u posao, Mirko je, mislim... Da li kakve sad to ima veze što se Mirko ljuti na tebe? Pa ima veze zato što je on čuo moju pesmu, razumeš? A ta pesma koju on čuo njega podsjeća na neku pesmu koju on čitao u osnovnoj školi. Pa mislim, je li to normalno? I to njega podsjeća na nekog disa. Pa je li podsjeća? Pa podsjeća, ali možda samo prva strofa. Uostalom, to sad nema veze da podsjeća cela, nema veze. Jer sam ja tu pesmu odbacio i ja ću tu pesmu neću da sviram, nego ću da sviram drugu pesmu koju u stvari ne sviram. Ja peva Sunčica, razumeš? A ja neću da pevam tu pesmu. Znači, potpuno, to je potpuno ludilo, majke. Ja ne znam. Ja ne znam. Stvarno. U 9 sati. Da, da, novi broj. Hvala. Jesi mi završila onaj seminarski? Joj, nisam. Ma, zaginula sam noćas, jer dolaziš na faks danas? Ne znam, treba sada da odem u solarijum. Pokušat ću nekako da stignem. Jel ćeš moći to da mi završiš? Seminarski? Ma da, ma da. Samo bar sat vremena da odspavam, inače sam ni za šta. E, nemoj da me ispališ ni slučajno, jel me čuješ? Ajde, vidimo se, ćao. Ja nisam nervozan ušte. Sad kad treba da napravim nešto za sebe, razumeš, imam problem, shvataš. Ja sam bio više, bre, mnogo zaljubljen u Sanelu, razumeš? Mnogo, bre, znaš kakva je to ljubav bila, jebote. Ali ja dok sam pisao za nju, ja sam bio njena senka. Ma ne njena, ja sam bio senka njenog psa. A čovjek trpi svašta kad se tako zaljubi.
I sad, kad treba stvarno nešto da napravim, i kad je došao Slaven Denčić, i kad sve treba da bude savršeno, sad je našao Miki da me otkači. Johnny, šta god da ti treba, ja sam tu. Evo, ti samo dobro to odsviraj, ova devojka nek otpeva, a sve ostalo može neko drugi. Šta misliš da ja spremim neko posluženje za tog tvog... Denčića. Denčića. Da on nešto gricne. E, tako će. Ma šta da gricne, bre? Ej, Miki, Miki, čao. Čao. Čao, Slav. E, slušaj, treba mi neke sitnice od tebe. Vidi. Juli Burezirov, što mi nisi rekao da dolazi ovaj Slaven Denčić popodne kod mene? Pa si ti normalan. Znam da dolazi Denčić, a nisam ga zvao zbog tebe. Pa Miki, pa sad je i zbog mene. E, čovječe, kad se pročuje da mi u klub svraća Slaven Denčić, pa ima cijela provincija, predgrađuje centar da nahrle. E, sasle. Nemam vremena za ovo. Ajde, kaži šta ti treba. Treba mi sitnice. Stolnjaci, pepeljare, vazne, sapuni, one neke lepe čaše za Martini, razumiješ? Pa šminka. Jeste, jeste. Patit ćeš kad na vrbi za svrbi. Kao i uvek do sada. E, ajde, zdravo. Molim. Plaćam odmah. Keš, na ruke. Majke mi, Miki. E, nemoj da mi daš robu ako ti ne platim. O, pa ajde vidimo i to čudo. Ajde, evo, ajde, čekaj, samo zapišem. Ajde, ajde. Ja više nemoj, molim. Ne razumeš ti to, Johnny. Ljude je najlakše usličiti dobrom kuhinjom. Pa dobro, ali Denčić samo dolazi mene da čuje mi pesmu. Shvataš, on je tu u prolazu. Mislim, nije to praksa, znaš? Baš zato, kad tako jedan hladan, poslovan čovek dođe, pa ga začeka topla domaća kuhinja, ima da se raspilavi, vidjet ćeš. Dobro, i Marun je na tvojoj toploj domaćoj kuhinji, pa ga nisam video nikada da se raspilavio. To je drugo. Marun je s vremenom oguglao. Nego šta kažeš da spakujem, imam one pogačice sa čarcima, one odlično idu uz ajvar. Ajvar mi je fenomenalan, vidjet ćeš. Onda onu mogu pasu od patlidžana i belog luka, tušiju, ljutenicu, kiseli kupus, imam sir u ulju. To. Sir u ulju je. Ali vidi da ti kažem, slušaj, Višnjice, mislim, ja tu hranu, recimo, ja obožavam, svataš, zato što ona mene podsjeća na moju mamu poginu dok je bila živa, razumeš? Ali Denčić, to su bre idioti, svataš, to su bre fenseri, ono, zna, on jede jastoge, kavijare i sušije, razumeš? Oni bre pije onu kafu što kake mačke. Mislim, nemoj da bacaš bisere pred svinje, veruj mi. Šta se ti plašiš da tebe ne obrukam? Ma ne. Evo, pa probaj, ajvar, pa onda kaže da ne valja, kad me već teraš da se ja hvalim. Ja to snabdevam najbolje kafane u gradu tim ajvarom. Svi znaju da je najukusniji i najbolji moj ajvar. Nego nemam uslova, inače bi ja krenula i u masovnu proizvodnju, ali... Kako je? Ovo je fantastično, majke. A? Daj, bre, skloni ovo od mene, bre, zveću da pojede, majke. Ma veze, pojedi, to je onako od prošle godine. Ja sad pravim novu turu, samo treba paprike da mi stigne. Čekaj, šta smo rekli? Ja ću najbolje da spakujem od svega pomalo. Slupaj, Višnja, samo da kažem, ja nemam par da te oblatim, majke me. Ma nemoj ti da brineš za plaćanje, to je... Ti ćeš da budeš veliki umetnik i to je neka vrsta, kako se to kaže, kao promocije, prezentacije. Uostalom, ako je taj tvoj Denčić takva faca, on može možda da mi nabaci posao za neke fancy restorane, da ne radim više za ove kafančine, nego možda da me poveže s Hajatom. Pravim ajvar za Hajat. To je bilo ekstra, majke mi, ajvar, a ovakav ajvar za Hajat je, znači, hra. Ne znam, ja ne znam šta ti kažem, majke mi, hvala ti ko sestri. Ništa, nemoj da mi kažeš, nego ajde ti se spremaj, a ja idem da pakujem to hranu. Višnjice, samo ti kažem, mene je Miki istarao iz stana, razumeš, uzeo mi ključeve, hvala Bogu da mi je i stvari izbacio, razumeš, pa su kod mene, ali ja nemam gde da se spremim, znaš.
Ne bi mogu kod tebe da se istuškim samo, na brzinu, a? Pa hajde. Izvini, Maja, nisam stigla da napišem. Draga, nemoj, molim te da me stresiraš, pa treba da napišeš i moj deo. Šta si radila cijelu noć? Nisi valjda baš sad našla nekog lika? Ma ne, nisam, nego sam imala probe cijelo veče, vežbala sam nastup. Koje probe? Koje nastup? Ma nešto danas u pećini. Danas u pećini peva Johnny? Ne. Kreten ima veliku tremu, a i pesma je ženska, pa će onda svira, a ja ću da pevam. Molim? Ma je molio me na kolenima, šta sam drugo mogla? Reko, dečko ti je, nema smisla, kako da ga odbijem? Ubiću ga! Majo! Majo, predavanje! Jao, Miki, svaka ti čast, burazeru, jao, spasio sve. Obruko bi se, ja čisto. Ovaj dolazi u pet. Pa znam, ja sam mu rekao da dođe u pet. Slušaj, ja sam sve organizovao, dolazi onaj fotograf iz Trač novina. Časlave, obrati pažnju. Ovo su ti posude za led. Rosvaj, Nerđević i čelik. Miki, a ova mrlica ovo unutra, šta ti je ovo? Ne. Pa to je malo rđe, to nema veze. To je povoljno jako, slušaj. To napuljaš ledom. Zabiješ šampanjac, Slave, pada na te stvari. I to je dobro da si mi rekao. Evo ti imaš i čaše, original za šampanjac. Pođi ovako, imaš ovde neke vaze. To ti je sve trijansko staklo. Pepeljare, ima tu i stakla i kristala i svega. Važno ako malo da popuniš. E, a ovo su ti stoljace. E sad pazi. Ovo su oni što idu ispod, to ti je onako malo punije platno, ko brokat. To se ne pere nikad. Odlično je, da. A ovo ti je ono što ide gore preko, to je nastavljak, to je bolo, baš ako prospeš crno vino, onda ga pereš inače. Miki, super si, hvala ti mnogo. Da. Marone, pa otkud ti je ovako rano? Poranio na pijac da ti uzmem još paprike. Do podne, dok se ne razgrabi. Ajde, pusti me da uđem. Marone, ti vlakovi su prljavi, pa malo pre sam usisavala. Višnja, ajvar ide najbolje. Odmah plaćaju i ne isplati se da radiš na malo. A ko ti je rekao da sad to doneseš? Mislim, nisam stigla ni ono od jutros da samenjem. Višnja. Ja za sat vremena moram da idem da pokupim onog malog. Ja moram da odradim taj dug. Ja sam bre u dužničkom ropstvu. I umjesto što mi skačeš po ganglijama, mogla bi da mi pomogneš i da napraviš taj ajvar. Daj mi da jedem. Uzimaš srebrne zavese, a ovo pozlaćeno, a skoro džabet. Jeli, Miki, jel imam ja neki popust na ovu količinu? Koji popust, koja količina, viš da je sve stalo u torbu, pa 200 eura i gotovo. 200 eura? Pa ti nisi normalno, pa čekaj, nije fair. Pa ja dajem pare, a ovaj tvoj mali profitira. Pa koji moj mali, nemam ja veze s njim. Slušaj, njegov Ćale je moj prijatelj. Zato sam zvao Tenčića, mislim, toliko nisam mogao da odbijem bakšu. To nema nikakve veze, ti radiš tvoje. Meni plati i ja idem. Ne znam, Miki, skupo mi je. Časta je stvarno si stipsan. Dobro, dobro, daj Miki, nemoj da se ljutiš, ajde, nemoj da se ljutiš. Okreni se. Okreni se. Zašto? Pa da izvadim pare, ajde. A gde ih držiš? U gaćama. Vidim te. Časta je stvarno si kretan. Evo ti, jebale te pare. Je li ovaj, torba ti je gratis. A, hvala, hvala lepo, isprsili smo se. Je li, čekaj, a gde ćeš joj, nećeš da dođeš kupon? Ne, imam pametnija posla, aj za ovom. Ne
nemoj da te ja zadržavam, Višnja. Počnem ti polako peče papriče. Ma, nemoj da me pritiskaš. Jesi jeo? Jeo sam, ali bi mogao još nešto. Mogao bi još nešto, a stomak što je počeo da ti raste... Pa vidiš šta ti radiš. Ti stalno tražiš neke teme za svađu. Ajde, idi, spremaj se, da zakasnit ćeš. Kako zakasnim, imam još sat vremena. Radi ti svoje, ja ću svoje. Ma, ne mogu da radim svoje... Zato što nemam peršun. Idu peršun, kako nemaš peršun? Pa pravi bez peršuna. Pravi bez peršuna. Pa, peršun je tajni sastojak toga Ivara. Oni ga zato i naručuju, zato što ima tu aromu zbog peršuna. I šta treba sad da napravim bez peršuna i da vrate naručbu? Dobro, da idem da ti kupim peršun. Ajde, nemoj da se dereš. Ali dok se vratim, da mi ispečeš još jednu pogačicu. Važi, važi. Ja ću samo požuri, molim te. Ja.